Sa nama je na Skype-u Branko Antić, da vidimo da li u njihovom udruženju trenutno je sve u redu i da li akcija prikupljanja paketića za decu na Kosovu ide po planu. Dobro jutro, Branko. Dobro jutro vama, Branko, i vašim gledalacima. Branko, kako je u Srpskoj solidarnosti? Evo, sedmi po redu, je li tako? Čini mi se karavan, akcija gde se prikupljaju sredstva i slatkiši za decu koja nam se nalaze na Kosovu, je li tako? Tako je, ovo je sedmi po redu najslađi karavan koji organizuje naša humanitarna akcija u saradnji sa ljudima dobre volje, društveno odgovornim kompanijama, ali pre svega moram da naglasim našom decom koja u osnovnim i srednjim školama kao i vrtićima prikupljaju slatkiše i paketiće za svoje vršnjake na Kosovu i Metohiji. Tako da je taj karavan, odnosno ta humanitarna organizacija, mi je zovemo naša najslađa humanitarna akcija. Koliko je paketića do sada skupljeno i koliko u principu na godišnjem nivou uspete da prikupite što paketića, što sredstava? Da li ima dovoljno ili moramo i dalje da podižemo svest kod ljudi da zaista postoje deca kojima, kako i kaže vaš sam slogan, nekome malo je, nekome zaista mnogo, a njima to mnogo znači i oni su uvek srećni kada se vi pojavite, uvek im je osmeh na licu. I ono što mene, Branko, onako lično interesuje, da ste vi neko koji ide i svake godine na Kosovo. Kako deca reaguju na vas kada vas vide? I kako vi reagujete kada vidite sve te osmehe? Sigurna sam da do sledeće godine vam bude srce puno. Tako je, ali ne idemo iz godine u godinu, nego svake godine bar jedno po 20-30 puta posećujemo naše sunarodnike koji žive u našoj južnoj pokrajini, pogotovo južno od Ibra, jer mislim da je to najveća njima podrška i pomoć što ljudi iz centralne Srbije, dijaspore Republike Srpske i Crne Gore ih obilaze i samim tim im pokazuju da nisu sami. Srpska solidarnost je krenula 2015. godine sa svojim humanitarnim delovanjem i tada u prvoj akciji koju smo imali 2015-2016 skupili smo 200 paketića. Skromno, ali tolike su bile mogućnosti. Prošle godine smo, recimo, to je iz godine u godinu uraslo, prošle godine smo skupili 3.500 paketića. Nadamo se da ćemo ove godine nadmašiti tu brojku, ali za to su nam potrebni svi ljudi dobre volje, društveno odgovorne kompanije, opet naglašavam, deca iz osnovnih škola, srednjih škola, vrtića. Sada sarađujete i sa nekim osnovnim i srednjim školama, je li tako? Tako je, tako. Imamo saradnju u više gradova centralne Srbije sa školama, kao počevši od Valjeva, Uba, Plandišta, Novog Sada, Beograda. Sad smo imali prošle nedelje i akciju sa opštinom Voždovac, gde su sve voždovačke osnovne srednje škole i par vrtića uzeli učešće u ovoj akciji, sakupili jedan pun kombi slatkiša od kojih će se napraviti paketići. Znači, potrebni su nam svi. Znači, što više paketića prikupimo, što više slatkiša i poklona prikupimo, više ćemo dečjih osmeha izmamiti u enklavama na Kosovo i Metohiji. Vi pomožete i u nekim drugim akcijama. Dakle, vaša akcija nije samo, kada se približava Nova godina, nije samo slatki karavan u pitanju. Dakle, vi pomožete u svemu. Pomožete i kada je u pitanju školski pribor. Čak i kada su bile poplave, vi ste išli na Kosovo, pomagali ste i oko toga. Dakle, pomožete oko svega. Kome i gde mogu da se jave svi ljudi dobre volje? Tako je, da. Ovo je jedna od naših humanitarnih akcija koje sprovodimo na teritoriji Kosova i Metohije. Naša humanitarna organizacija i članovi naše organizacije su do sad od svojih 120-130 akcija koje smo sproveli na Kosovu i Metohije bilo prisutni svuda. Tako je, bili smo prošle godine i u poplavama, ali nismo zaboravili ni naše sunarodnike u južnom delu Srbije, tako da smo prošle godine pomogli i u ovim ovakvim teškim situacijama i naše sunarodnike u kuršumlijskim selima Panetki kad su ostali bez struje sa pomoći agregatima. Ljudi mogu da nas potraže na društvenim mrežama Srpska solidarnost, kao što je Facebook, internet, Twitter, Facebook, Instagram, kao i na našem sajtu srpskasolidarnost.com, gde mogu vidjeti sve detaljnije kako mogu da pomogu. Znači, oni koji ne mogu da pomogu sa slatkišima, mogu da pomogu tako što će pomoći novčanim sredstvima iz kojih će se kupovati ti paketići i slatkiše. Sloga naše organizacije, naše malo, nekome mnogo, pa tako da svako u skladu sa svojim mogućnostima
može da uzme učešće u ovoj akciji. A Branko, koliko je važno, evo sad ste rekli da sarađujete i sa nekim osnovnim i srednjim školama, koliko je važno da mi podižemo od tog nekog najranijeg detinjstva i da podstičemo to u našoj deci, da je zaista jako bitno da budu humani, da dele. Na kraju krajeva tu su i pubertetlije. Koliko je važno da im od najranijeg detinjstva upravo budimo tu svest? I kakav je odziv? Da li žele da pomognu? Kako oni reaguju? Da li su srećni kada učine tako nešto? Pa tako je, da, oni su mnogo, mnogo srećni i zadovoljni kad mogu tako da urade neku stvar. Mnogo je bitno da počeš i od porodice, znači komšiluka, rodbine, tako pa dalje dobru saradnju imamo sa nastavnicima i direktorima škola, tako da moramo da radimo na našoj deci i na omladini, da znaju da treba pomoći onima koji trenutno nemaju, koji su ugroženi, a naša južna pokrajina jeste ugrožena i naši mali heroji sa Kosova i Metohije koji 21 godinu već žive u okupiranoj teritoriji. Tako da neki koji su rođeni tada 1999. godine sad su već zreli ljudi. Tako da moramo da utičemo na našu okolinu, da što više naših sunarodnika obilazi naše svetinje, naš narod koji žive u našoj južnoj pokrajini. Negde iz vašeg tog nekog iskustva, šta im je najpotrebnije? Sada je ova akcija Slatki karavan zbog novogodišnjih praznika, ali vi kažete idete 20 do 30 puta godišnje. Šta im je uvek najpotrebnije? Osim naravno naše ljubavi i pažnje. Pa to je najpotrebnije. Znači, to je, dobro ste zapazili, to je najpotrebnije. Najpotrebnije našem narodu da smo mi dole prisutni. Potrebne se dešavaju se tako situacije gde moramo da delujemo humanitarno, da pomognemo nekog u određenom trenutku, ali dosta humanitarnih organizacija pomaže Kosovo i Metohiju što posredno preko nekih organizacija, što neposredno. Imamo veliku saradnju i dobru saradnju sa Raško-Prizrenskom eparhijom, sa monaštvom i sa Štenstvom, sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije, tako da uvek se može naći način. Ali šta im je potrebno, to je isto što moramo pogledati i nas i okolinu. Sve što je nama potrebno, potrebno je i njima. Tako da, eto, pozivam sve da se priključe naše humanitarne organizacije ili nekoj drugoj humanitarne organizacije u njihovoj blizini, da pokažemo da oni nisu zaboravljeni, da su sastavni deo Republike Srbije i da su sastavni deo nas. Ono što ćemo definitivno da im pošaljemo, dakle, pored ovih svih paketića koje sada prikupljamo, to je ljubav i pažnja i to je na prvo mesto ono što je svima nama potrebno, a vi svaki put kada odete, što im vi pružate ljubav i pažnje, toliko dobijete, ako ne i više, od njih nazad. Branko, hvala vam puno. Ja se nadam da ćemo se vidjeti odmah posle novogodišnjih praznika i da ćete da nam donesete materijal da vidimo kako je bilo i kako su deca i ovoga puta reagovala na vas. Imali smo materijal od prošle godine. Deca su bila oduševljena. Ja se nadam da će ove godine biti još više paketića, da ćete premašiti tu cifru od 3.500 paketića, da će biti sigurno 10. Eto, potrudit ćemo se i mi ovde na televiziji da zaista apelujemo još jednom na sve ljude dobre volje da ili u vidu slatkiša ili ukoliko nisu u mogućnosti da donesu paketić, da potraže broj žiro računa na sajtu Srpske solidarnosti. Branko, hvala vam puno na ovom razgovoru.